Karan sa svojim Zećom ima evo kaže glavni sudac Mate, jel tako, ajmo lagano, tako Mate, lagano približite svoje bikove jedan ka drugome da dođe do kontakta, do dodira, a za treću borbu treći par bik... Jedna žuja da se rasladi, pa možda nešto i bilo. Da vidimo šta će reći glavni sudac. Probuje tio bike Ivana Zebića i Bože Vučemila Crni. Viš neće Zećo od Karana, a mi idemo sa Ezelom od Tome Elasa i Golub MG od Roke Trogelića. Oh.